U Garašima, kraj kompleksa Bazeni Garaši, zatekli smo Dragana Jaćimovića koji je osvojio Mount Everest. Kojim povodom ste ovde? Pa ovde radimo jedan team building za jednu nemačku kompaniju, konkretno tu, pošto imam agenciju koja se bavi organizacijom team buildinga i došao sam da vidim kako to sve izgleda i kako moja ekipa to radi. Šta je u stvari team building? Pa team building, mi se bavimo konkretno outdoor team buildingom, znači da na otvorenom prostoru za svim imamo mogućnost da organizujemo, znači imamo licencirane vodiče, imamo licencirane ove ljude za sve outdoor sportove, opremu i tako dalje. I onda jednostavno top i middle management i jednostavno kompanije imaju potrebu za rekreacijom, za jačanjem timskog duha među zaposlenima i mi to organizujemo, a mislim da je ovde konkretno na Garašima na ovom bazenu jedna od divnih lokacija koje možemo u budućnosti da koristimo. Šta sve ovde trenutno možete da radite? Pa pronašli smo neke stene, recimo to je za abzajl, za neke veštine na stenama. Drugo, radimo sraličarstvo, airsoft, radimo kajak ovde, radimo neke igre outdoor, koristimo ovaj bazen kao igre bez granica i tako dalje. Ima tu puno mogućnosti, lep, dobar je kraj, nije daleko od Beograda, mislim da to kompanijama možda bude zanimljivo. Koliko vas ima? Pa mi imamo 20 instruktora koji rade u timu. I gde ste smešteni, da li postoji mogućnosti da budete ovde u blizini smešteni? Pa postoje ovde etno sela u kojem znači, naši instruktori mogu da budu smešteni ako radimo nešto više dana, ali uglavnom su ovo jednodnevne ture koje organizujemo. Gde još posećujete i koje delove Srbije posećujete? Pa uglavnom su to planine, znači uglavnom ljudi idu tamo da ima dobar smeštaj, znači kvalitetni hoteli da se nalaze, to je uglavnom Zlatibor, Zlatar, Kopaonik, da kažemo istočne Srbije, Stara planina, najviše tu, a mi radimo konkretno, pokrivamo i ceo Balkan. Mi radimo i ove okolne zemlje, radimo čak i team building u Sloveniji, Italiji, znači nismo samo orijentisani na Srbiju. Mi smo malo čas na početku razgovora pomenuli da ste vi osvajač Mount Everesta. Da li se još uvek bavite i aktivno time? Pa posle 22 godine odlazaka u Himalaje u kontinuitetu, što je retkost u svetu, prestao sam da se bavim tim. Ponekad još za svoju dušu odem u Himalaje na neke manje, niže vrhove, na trekove i tako dalje, ali to je više radi ličnog uživanja, ali da kažem profesionalno, da penjem sad, da sam vrhunski sportista, to je ono, završena priča, stavljena je tačka na to. Ali imate šta da prenesete na mlađe? Pa to je ono što me trenutno inspiriše, u stvari da prenosim to znanje koje je ogromno posle više od 20 godina u Himalajima i iskreno uživam u tome.